Ćao svima, nalazimo se na prvom snimanju kandidata za Men's Health Fitness izazov. Miloše, kako si reagovao kada si saznao da si ušao u prvih 6 kandidata? Ćao, pa reagovao sam tako što sam izašao iz autobusa, pošto sam krenuo si gušim u tom trenutku kad sam saznao. Kada sam saznao, bio sam na poslu, nisam baš mogu da se radujem, radovao sam se u sebi, a kad sam završio, baš sam bio srećan. Pa bio sam prilično iznenađen, nije da nisam očekivao, nadao sam se, ali dugo je prošlo, 2 nedelje sam čekao na odgovor, čak sam i razmišljao da uplatim već sebi sledeću teretanu za sledeći mesec, ali sam baš bio srećan kad sam saznao. Želeo bih da se vratim u formu koju sam pre bio, pošto sam nabacio dosta kilograma, posljednjih godinu i po dana, međutim, eto, stekao sam volju, ovo mi je još jedan dodatan motiv i da smršam, da se raširim. Pa hteo bih da podignem mišićnu masu, da se ugojim. Volao bih da se ugojim jedno 10 kila, da nabatim čistu mišićnu masu. Velika motivacija me to pre svega što je takmičenje, što ću se takmičim sa preostalom petoricom i to što je to najprodovaniji muški časopis. Dovoljna mi je motivacija što sam stigao od ovde, pored 400 kandidata koji su naravno isto bili dovoljno spremni. Ulazak je bio dovoljna motivacija, a želeo bi, nikad nisam radio sa trenerom individualno, to mi je još jedan plus koji bi želeo da probam da vidim kako to radi, naravno u kvalitetnim teretanama, sa spravama i sa svim da vidim kako mogu da napredim.